Dakle, Nikola Petrović me tužio jer u jednom trenutku moj ortak iz teretane, a to je Gagi Đogani, koji je jedan divan tip, uhapšen s 2 grama belog. I to je kao vestu. Kao, Gagi Đogani, ja kažem, bre, dojte, bre, kurac, majmoni, bre, jedni. Hapsite Gagi Đogana za 2 grama belog. A znam pouzdano, zajednička prijateljica Nikola Petrović i mene mi priča kako su razvlačili kokain na stakleni sto ogroman u obliku koridora Srbije. Aha. I onda su šmrkali autoputeve. Ali komplet sa trakama, sa, znaš, ima toliko koksa, jebi ga. Pa jebi ga, zašto Vučija klaje na Vulina, mislim, ako nema koksa. Dakle, ja to napišem, rekao, mamicu vam jebim u pičku, rekao, pada Gagi Đogani, a Nikola Petrović, vlasnik Srbije, šmrče i ovaj me tuži. Buf na sud i cela se Ceparići priča, moja ćerka je pročitala taj tweet, ona misli, ona će pomisliti se ja drugiram ja nikad u životu, kad prc izleće McLaren, boj, gužičko, i zajebali se panduri, napravili drag test, ovo je našmrkan šljuć, i šta ćemo sad Nikolice Petrović, koga ćemo da držimo? Državu? Što si ti šibao koks i udarao, jebi ga. I odakle, ti McLaren, el ti to plate? Što bi rekao Cvija. E ti to plate, znaš? Tako da, jebi ga, Nikola Petrović sada zvanično sprče kokain. Verovatno je to njegova čerkica, sad već zna, sad već to mora da zna. Pošto je bilo toliko zgroženo, sad već zna da tata boli da šiba koks. Ali to nije najgore što tata radi, ćero. Tata radi mnogo grđe stvari.